Humski knez Miroslav, stariji brat velikog župana Stefana Nemanje i stric Svetog Save, naručio je krajem 12. veka izradu evanđelistara, koji će kasnije po svom naručiocu dobiti ime Miroslavljevo evanđelje. Knjiga je pisana za potrebe njegove zadužbine, crkve Svetog apostola Petra u Bijelom Polju, današnjoj Crnoj Gori. Miroslav, njegovi pisari i iluminatori doneli su niz odluka koje su bile krajnje neobične za njihovo vreme. Te njihove odluke dovele su do nastanka rukopisa koji je potpuno jedinstven u istoriji svetske kulture. Mnoge tajne i dan danas okružuju Miroslavljevo evanđelje. Teško je naći odgovore na pitanja o njegovom istorijatu, velikom broju inicijala kojima do danas nije dešifrovano značenje, fizičkom izgledu knjige. Ne postoje ni pisani tragovi o tome kako je i kada Miroslavljevo evanđelje dospelo u manastir Hilandar. Pretpostavlja se da ga je na Svetu Goru doneo Stefan Nemanja prilikom osnivanja manastira 1198. godine kao jedno od vladarskih regalija. Nema zapisa ni o tome kada je Miroslavljevo evanđelje premešteno sa oltara u manastirsku biblioteku. Tamo se, po svemu sudeći, nalazilo u zimu, krajem 1845. i početkom 1846. godine, kada je manastir posetila ruska duhovna misija na čelu sa arhimandritom, kasnije vladikom kijevskim Porfirijem Uspenskim. Strastveni kolekcionar starih rukopisa, Porfirij Uspenski, je tom prilikom došao u kontakt sa do tada neviđenim evanđelistarom. Oduševljen lepotom rukopisa i svestan da čitavu knjigu ne može odneti sa sobom, isekao je nožem jedan list i odneo ga u Rusiju. U svojim zapisima Porfirij Uspenski nije ostavio objašnjenje zašto se odlučio baš za ovaj list. Moguće je da je evanđelje bilo otvoreno na ovim stranicama, jer tu se nalaze čitanja za 7. januar, pomen Svetom Jovanu Krstitelju, i čitanje za nedelju po Bogojavljenju. Na 330. stranici evanđelista Jovan prenosi svedočenje Jovana Krstitelja o tome kako se Sveti Duh u obliku goluba spustio na Hrista, a na poleđini 166. lista, odnosno na 331. stranici, evanđelista Matej opisuje kako se po Jovanovom utamničenju Hrist sklonio u Galileju, odnosno Kapernaum. Na 331. stranici nailazimo na aluziju na Irodijadu, koja je kao nagradu za igru svoje kćeri od Iroda tražila glavu Jovana Krstitelja. Irodijada je ovdje predstavljena kao vavilonska bludnica koja jaše na zveri i jedini je nagi ženski lik u Miroslavljevom evanđelju. Da li je to možda uticalo na Porfirija da iseče list iz Svete knjige? Jedna obrađena koža na kojoj je ispisivan tekst Miroslavljevog evanđelja bila je otprilike 4 puta veća od ovog papira A4 formata. Kada je presavijemo, dobijamo 2 lista, odnosno 4 stranice. 4 takve obrađene kože, pergamena, stavljene su jedna na drugu, prošivane kanapima i tako smo dobijali kvaternion, odnosno današnji tabak, od 8 listova ili 16 stranica. Iseći list pergamena nije bilo tako jednostavno kao danas iscepiti list iz neke biblioteke. U vreme kada je Porfirij Uspenski isekao list Miroslavljevog evanđelja, Hilandarom su vladali Bugari, koji su činili većinu monaha i tako preuzeli kontrolu nad manastirom. Porfirij Uspenski donosi 166. list Miroslavljevog evanđelja u Rusiju. Od 1883. godine list se čuva u Imperatorskoj javnoj biblioteci, danas Ruskoj nacionalnoj biblioteci u Petrogradu. Grčka država već decenijama traži od Velike Britanije povraćaj mermenog friza s Akropolja, jer je on deo grčkog nacionalnog identiteta. Srpske vlasti nisu nikad tražile od ruskih vlasti da se vrati list Miroslavljevog evanđelja i ponovo priključi originalu koji je deo srpskog nacionalnog identiteta. Što dumete? Šta mislite?
koliko se još starih srpskih rukopisa, nama potpuno nepoznatih, čuva iza ovih vrata? А всего у нас здесь, в Российской национальной библиотеке, около 370 сербских рукописей. Почему около? Потому что работа как раз над составлением полного каталога все еще продолжается, и уже после публикации будет известно точно до единицы. Достаточно большой ценности, как для сербской, так и для русской культуры, представляет одну единицу из приблизительно 370 сербских единиц, хранящихся у нас в отделе. Поступил этот лист стараниями Порфирия Успенского. В миру он назывался Константин Александрович. Будучи с 1840 года в Вене, Порфирий Успенский совершил свое первое путешествие по Далмации. И в 1942 году уже оказался на Ближнем Востоке инспектировать состояние православия в тех местах. И привез оттуда достаточно большое количество рукописей. С Афона Порфирий Успенский привез достаточно много рукописных материалов, как древнерусских, даже, я бы сказал, русских, древнеславянских, так грузинских, много греческих. И среди прочих привез и вот этот лист, который сейчас перед нами, list знаменитого Miroslavova Evangelija. U zbirci Uspenskog, osim lista Miroslavljevog evanđelja, nalazi se još gotovo 160 starih srpskih rukopisa, među kojima je i Vukanovo evanđelje. Особо ценной сербской рукописью из собрания Порфирия Успенского является уже не один лист, а почти целое Евангелие, за которым в историографии закрепилось название Вуканово Евангелие. Но оно в расплетенном, как вы видите, оно в расплетенном виде, в таком расплетенном виде так и хранится. И также было привезено Порфирием Успенским. Očigledno je da se preosvećeni Porfirije sa velikom ljubavlju i što je još važnije smislom bavio i svojom kolekcionarskom delatnošću. Porfirij Uspenski nam u svom prvom putešestiju po atonskim manastirima i skitima nije ostavio podatak kako je došao do lista Miroslavljevog evanđelistara. Ostale su nam samo neke naknadne verzije koje idu u dva osnovna pravca. U prvoj varijanti priče hilandarci su Porfiriju poklonili list iz Miroslavljevog evanđelistara. Po drugoj priči Porfirij je samovoljno isekao jedan list, sakrio ga i poneo sa sobom u Rusiju. Стоимость, которую управители императорской библиотеки выплатили Порфирию за все его ценности, составляла, если судить по описи, 15 тысяч рублей. Достаточно небольшая сумма. С тех пор, с 1983 года, среди других рукописей у нас находится этот лист. Этот лист, так как представляет особый момент в развитии культуры, хранится не в том, вернее, он числится за ОСРК, за русским, древнерусским фондом, но хранится совершенно в специальном отдельном месте. Кстати, в древнерусском собрании не только сербские, но и рукописи происхождения болгарского, молдавского, все, что на кириллице, хранятся в этом собрании. Ovo je bio prvi u nizu nelogičnih postupaka koji će pratiti Miroslavljevo evanđelje tokom narednih 160 godina, praktično do dana današnjeg. Sveštenik je isekao list iz Svete knjige i poneo sa sobom. Međutim, upravo taj ukradeni list
pronao je glas o jednom krajnje neobičnom rukopisu koji se čuva u manastiru Hilandar. Porfirijev list bio izložen 1874. godine na arheološkoj izložbi u Kijevu. Tu ga je precrtao Stojan Novaković, tadašnji upravnik Narodne biblioteke, i opisao u svom izveštaju s arheološke izložbe u Kijevu. Iako je u pitanju evanđelistar, fasciniran onim što je video, Novaković daje rukopisu naziv Miroslavljevo evanđelje i taj naziv ostaje u nauci do danas. Ruski naučnici potom dolaze na Svetu Goru, u manastir Hilandar, fotografišu pojedine stranice, inicijale iz Miroslavljevog evanđelja i objavljuju svoje razmišljanja u sveskama Ruske imperatorske akademije nauka. Ismail Isailović Sereznjevski tvrdi da je ovo veličanstveno evanđelje, prekrasan pergament, prekrasna slova i prefinjeno oslikani inicijali, njihova veličina, lepota crteža i nežnost izrade nemaju paralelu ni u jednom drevnom ćiriličnom rukopisu do tada pronađenom. Nešto kasnije, Fjodor Buslajev kaže da inicijali Miroslavljevog evanđelja predstavljaju u ornamentaciji nešto potpuno osobeno, nepostojeće, skoro nemoguće za slovenske rukopise ne samo 12. veka, već i znatno kasnije. Od tada datira interesovanje srpskih naučnika da se uradi fototipsko izdanje jedinstvenog rukopisa kako bi on u celini postao dostupan naučnoj i kulturnoj javnosti. 1891. godine Hilandar posećuje Ljubomir Stojanović, tada vodeći srpski stručnjak za staroslovenski jezik i književnost. Osnovni cilj njegovog putovanja je proučavanje Miroslavljevog evanđelja. Ispostavilo se da nije bilo ni malo lako stići do manastirske biblioteke. Posle niza peripetije i neprijatnosti, koje mu pričinjavaju bugarski monasi koji tada brojčano dominiraju Hilandarom, Stojanović konačno dospeva u prostoriju u kojoj se čuvala knjiga. Kako je kasnije pisao u svojim sećanjima, knjigu je prvi put dobio u ruke uz prozor manastirske biblioteke. Pored njega stoje trojica bugarskih monaha. Razlog da ne bi na neki način podmitio monaha koji bi se zatekao nasamo s njim i evanđeljem u prostoriji. Stojanović pravi prve veće ispise iz Miroslavljevog evanđelja. Primećuje neobičnu signaturu u inicijalu koji predstavlja Jovana Krstitelja, koji je signiran, to jest potpisan ćirilicom kao Žvan Batista. To svedoči o jedinstvenom ukrštanju istočnih i zapadnih uticaja u izradi ovog evanđelistara. O svemu tome Stojanović izveštava Vatroslava Jagića koji se nalazi u Beču. Podjela evanđelja po danima za čitanje ne slaže se ni sa Asemanovim evanđeljem, ni sa Savinom knjigom, ni sa Ostromirovim evanđeljem, a to je sigurno zato što je ovo za sve dane, a ona su samo za subote i nedjelje. Pisali su ga dvije ruke, prva do 45 verso, druga ostalo. Ima 181 list. 100 godina kasnije analizom mastila Drvera Radosavljević utvrdila je da je hemijski sastav mastila pre i posle 89. stranice identičan, odnosno da je ispisivanje teksta Miroslavljevog evanđelja nastavljeno u isto vreme. Tako, ne samo da nam nisu sačuvana imena pisara i iluminatora Miroslavljevog evanđelja, već ne znamo ni njihov broj. Veoma interesantno na listu 36, verso 71. stranici, gdje je evanđelje Va vremja ono, čuvši Jovan u tamnici dijela Hristova, posla dva od učenika svojih. U inicijalu V ima slika sveca koji sjedi i desnom rukom blagosilja, a u lijevoj drži krst, iznad glave piše Žvan Batista. Mene je ovo odmah podsjetilo na ono što ste mi vi govorili da je Buslajev rekao da ovi ornamenti stoje pod zapadnim uticajem. Ono što Stojanović nije primetio, a ni brojni naučnici posle njega, je da Jovan Krstitelj ima 6 prstiju na desnoj ruci, kao i većina likova koji predstavljaju Hrista. Nije nam poznato poreklo ovakvog načina oslikavanja. U muzeju Srpske patrijaršije čuva se plaštanica kralja Milutina, na kojoj Hristos ima 4 prsta na desnoj nozi. Možda su ovakvim načinom predstavljanja Hrista i Jovana Krstitelja drevni umetnici hteli da naglase njihovu božansku prirodu i izdvoji ih od ostalih ljudi.
konačno, posle dugih pregovora i velikog zalaganja vodećih srpskih slavista tog doba, kao i episkopa Dimitrija Pavlovića, kasnijeg prvog patrijarha Ujedinjenog srpstva, 1896. godine kralj Aleksandar Obrenović, kao prvi srpski državnik posle cara Dušana, posećuje manastir Hilandar. Zvanični cilj posete je obilazak srpske svetinje, plaćanje nagomilanih dugova manastira i njegov povratak pod kontrolu srpske države. Međutim, u senci se odvijela i jedna druga aktivnost. Aleksandar, tada 20-godišnjak, iskrcava se na isto mesto gde je pristao i car Dušan. Odatle kreće pešice. Na sredini puta Aleksandar zastaje pored Dušanovog krsta, a u neposrednoj blizini, pored carske masline, sadi 2 kiparisa u spomen svoje posete. Ovo je spomen česma podignuta u čast posete kralja Aleksandra I. Obrenovića manastiru Hilandar. Za razliku od Aleksandrove posete, prilikom posete cara Dušana, više vekova ranije, prema predanju, monasi su se razbežali iz manastira, a Dušan poslao pratnju da ih pokupi uz reči. Ne plaćam ja vas ovde da tu marate po brdima, već da se u moje ime Bogu molite. Ovoga puta srpskog kralja Aleksandra dočekuju svi hilandarski monasi. Kod kapele Svete Bogorodice dočekuje ga litija i uz pobožno pojanje svetogorskih duhovnika prilaze manastiru. Na kapiji porte Aleksandra je pozdravio arhimandrit Vasilije, a potom su se svi uputili u crkvu gde je održano bogosluženje. Kralj je boravio u manastiru od Velikog četvrtka do drugog dana Uskrsa. Prisustvovao je svim bogosluženjima, obišao riznicu i biblioteku, odlikovao sve duhovnike koji su se bavili važnim poslovima i darivao 15.000 dinara u zlatu kako bi Hilandar platio nagomilane dugove. Hilandarski monasi mu, u znak zahvalnosti, po svemu sudeći kako unapred bilo dogovoreno, daruju 2 svoja najvrednija pisana dokumenta: Miroslavljevo jevanđelje i osnivačku povelju Simeona Nemanje. Jedni kažu da su ovim činom dragocenosti konačno stigle na sigurno, u srpsku zemlju. Drugi, da je Hilandar ovim pokušao da ponovo veže srpski dvor za sebe. Treći smatraju da je plaćanjem dugova manastira Aleksandar kupovao knjigu. Kako god da bilo, 50 godina posle Porfirijevog isecanja lista priča o Miroslavljevom evanđelju dobija novo ubrzanje. Hilandarci su kralju Aleksandru Obrenoviću u trajno vlasništvo poklonili svoju krštenicu, osnivačku povelju Simeona Nemanje i knjigu iz koje je najverovatnije vršena služba Božja prilikom osnivanja manastira. Drugog dana Uskrsa Aleksandar sa evanđeljem i poveljom o velikom nevremenu ukrcava se u čamac koji se ljulja kao orakova ljudska i oko koga pršte talasi tako da se oka ne može otvoriti. Taj čamac odvozi ga do broda koji mu je stavio na raspoloženje turski sultan dok se nalazi na teritoriji Otomanske imperije. Nevreme je bilo tako snažno da Aleksandar nije mogao da pohodi manastir Vatoped, a svi putnici dobili su morsku bolest. 3 sata kasnije prispali su u Dafne. Kralj je posjetio manastir Pantelejmon i potom prelazi na grčki brod Sfakterija, koji će ga odvesti u posjetu grčkom kralju Đorđu, koji je te 1896. godine pripremio jedan neobičan događaj. Naime, Aleksandar Obrenović je bio jedini strani državnik koji je prisustvovao prvim obnovljenim olimpijskim igrama. Posle 700 godina, kao posljedica postupaka koji se ne mogu nazvati očekivanim ili logičnim, Miroslavljevo jevanđelje napušta manastir Hilandar i Svetu Goru. Upada u vrtlog događaja, iniciranih novim, nelogičnim i egoističnim postupcima srpskih vladara,
koji sebe smatraju njegovim vlasnicima i gospodarima njegove sudbine. U susretu drevne svete knjige i modernog profanog sveta, pred našim očima odvija se jedinstvena priča koja uvek u pozadini ima i objašnjenje koje nije prihvatljivo današnjem racionalnom umu. Kako su kasnije u srpskoj štampi tvrdili hilandarski monasi, 2 dana po izlasku Miroslavljevog evanđelja iz Hilandara u manastir je stiglo jedno lice iz Petrograda sa ogromnom sumom novaca. Želeo je da po najveću i neodređenu cenu dobije Miroslavljevo evanđelje. Kad je saznala da je zakasnila, ta ličnost se vratila natrag. Šta su tada mislili bugarski monasi koji više nisu bili u posedu Miroslavljevog evanđelja? Ostaće za nas tajno. Iste 1896. godine Ljubomir Stojanović, naučnik koji je, kao što smo videli, napravio prve ispise iz Miroslavljevog evanđelja, po nalogu kralja Aleksandra Obrenovića putuje u Beč. Sa sobom nosi Miroslavljevo evanđelje, a cilj putovanja je izrada fototipskog izdanja. Stojanović procenjuje da će priprema i štampa trajati 3 meseca, te da će izrada faksimila u 300 primeraka koštati 1000 Napoleona, odnosno 9530 forinti. Ta sredstva obezbedio je srpski kralj. Miroslavljevo evanđelje je raskoričeno i ovde u Carskom i Kraljevskom dvorskom umetničkom fotografskom zavodu Angerera i Gešla napravljeni su prvi snimci. Potom je ta fotografska priprema odneta u Carsku i Kraljevsku dvorsku i univerzitetsku štampariju Adolfa Holzhausena, gde su napravljeni prve probe. Adolfa Holzhausena odavno nema, ali njegova štamparija danas postoji. Nasleđivane s kolena na koleno, pa i danas postoje neke od mašina na kojima je štampano prvo fototipsko izdanje Miroslavljevog evanđelja. Also die Druckerei Holzhausen gibt es seit dem Jahre 1578 in unmittelbarer Reihenfolge immer als Druckerei und seit circa 200 Jahren im Familienbesitz. Er war der Gründer der Familie Holzhausen, die jetzt die Familie Hocheneck und Familie Roschitz hat und im Familienbesitz ist. Unser Stammhaus war früher im 7. Bezirk in der Kandelgasse, wo wir bis 1998 auch gedruckt haben. Dieses Haus wurde im Jahre 1830 als Druckerei gebaut und nicht als Wohnhaus, sondern als Druckerei gebaut und dort sind wir als Drucker angesiedelt. Im Laufe der Zeit hat es Probleme gegeben mit den Anrainern, wir haben uns vergrößert und haben daher einen neuen Standort suchen müssen und 1998 dieses Haus hier gebaut. Der Schwerpunkt der Druckerei Holzhausen im vorigen Jahrhundert ist zum Beispiel gelegen nicht im Druck, sondern im Satz von Non-Latin-Werken. Das heißt, da ist die Bibel in Chinesisch gedruckt worden, es sind archäologische Bücher gedruckt worden mit Hieroglyphen, es sind Bücher gedruckt worden in Cyrillisch. Wir waren die Haus- und Hofdruckerei der Akademie der Wiener Akademie, der Österreichischen Akademie der Geschichte und wir haben alle Sachen im Satz, Altcyrillisch, Tamil, wie gesagt, und so gemacht. Wir haben diese Schriften, die wir alle im Bleisatz gehabt haben, bei der Umstellung in die moderne, wir sagen dazu in den 4-Farbendruck, haben wir alle auf ewige Zeiten als Leihgabe dem Gutenberg-Museum in Leipzig zur Verfügung gestellt. Also alle unsere Schriften sind in Deutschland im Gutenberg-Museum in Leipzig noch vorhanden. Nekada se Carska i Kraljevska dvorska i univerzitetska štamparija Adolfa Holzhausena nalazila u ovoj zgradi u centru Beča, a kasnije preseljena na periferiju grada. Današnji stanari ne slute da je u ovoj zgradi obavljen jedan od najvećih štamparskih poduhvata tog vremena. Toga se verovatno sjeća samo Gutenbergova statua ispod koje je mnogo puta prošao Ljubomir Stojanović, pokušavajući da završi fototipsko izdanje Miroslavljevog evanđelja sa ograničenim sredstvima koje je dobio od kralja Aleksandra Obrenovića. Vermute ich, dass es unter Umständen, das ist nicht 100%ig erwiesen, auf solche Maschinen gedruckt worden ist. Das sind klassische Kniehebelpressen, die zu dieser Zeit im Einsatz waren. Diese Maschine stammt aus dem Jahre 1848, berühmt durch das Revolutionsjahr ist diese Maschine erzeugt worden und auf diesen Maschinen sind auch Sachen in den 4-farbigen Drucker gemacht worden.
Es ist nicht eine einfärbige Maschine, sondern es wurden auch vierfärbige Drucke drauf gemacht. Das heißt, hier war das der Hochdruck, die Leitern waren erhöht, Zwischenräume waren tief, der Satz ist gemacht worden, wie zu Zeiten von Gutenberg, ist schwarz eingefärbt worden. Mit solchen Walzen wurde dieser Satz eingefärbt, es kam Papier drauf, es wurde ein Blatt Papier hineingelegt, das geschlossen. Die Maschine ist so in Position gebracht worden und nichts anderes als der Druck hier so war damit der Abzug fertig. Der Ausdruck Kniehebelpresse kommt daher, weil die Drucker sich damals beim Anziehen mit den Knien hier angelehnt haben und so war der Ausdruck Kniehebelpresse. Und meine Vermutung ist, vom Format passt es, also nehme ich an, dass diese Blätter in dieser kleinen Auflage bei 300 Stück hier produziert wurden. Tokom boravka u Beču, povodom izdavanja faksimila Miroslavljevog jevanđelja, Ljubomir Stojanović stanuje u ulici Vasa Gase. Odatle on se dopisuje sa svojim prijateljem i saradnikom Perom Đorđevićem, koji je ostao u Beogradu. Njih dvojica su, između ostalog, priredili za štampu Vukove spise. Prepiska Stojanović-Đorđević, koja se danas čuva u arhivu Srpske akademije nauka i umetnosti, omogućuje nam da zavirimo uzbivanja iza scene. Za ove novce, onako kako sam ja mislio, apsolutno je nemoguće izdati. Čini mi se da će se morati preduzeti redukcija manje važnih strana u pola. Tako da će važnije strane biti izrađene u prirodnoj veličini i u svima bojama, a manje važne u pola smanjene i u dve boje, crno i crveno. Tako da će ovako izgledati. 2 dana kasnije, s udaljenosti od 650 km, Đorđević odgovara iz Beograda. Nemoj da se šališ sa tim poslom tamo. Bolje i tako kako veliš u smanjenom formatu nego nikako. Kud bi od bruke kad bi se morao vratiti ne svršivši ništa. Stojanović 15. novembra obaveštava Đorđevića da je posao dogovoren. Stvar s jevanđeljem je svršena. Angerer je ponudio kao najnižu cenu 9530 forinti da reproducira 30 strana faksimila, a ostalo upola smanjeno i u dve boje. Ja sam još uspeo da od 30 popnem na 40 strana i jedva je na to pristao. Ja opet ostajem na tome, da dok stvar ne bude gotova i dok se ne vidi kako je, da se o tome ništa ne piše. Kako je došlo do takve drastične greške u kalkulaciji? Planiranih 360 stranica u punom formatu i punom koloru svelo se na svega 40. A i tih 40 dobijeno je na uštrb preostalih 320 koje su upola smanjene i štampane po dve na jednoj stranici u dve boje, crvenoj i crnoj. Stojanović nije ostavio traga o svojim beleškama o tome, pa možemo samo pokušati da rekonstruišemo njegov tok razmišljanja. Štampar je najverovatnije prilikom izrade prve kalkulacije krenuo lakšim putem. Računao je da je štampa ovakve stranice dvostruko skuplja od štampe ovolike stranice. Međutim, prilikom prvih proba ispostavilo se da računica nije tako prosta. Štampa na nestandardnom formatu prouzrokuje nestandardne probleme. Pogotovo kada se insistira da ta crvena koja je na originalu bude istovetna crvenoj na fototipskom izdanju. Da ta boja zlata starog 800 godina bude istovetna kao na originalu. Kada se traži da se prenesu sva oštećenja koja postoje na originalu, a da se nova koja nastaje u pripremi za štampu očiste. Da ne pominjemo probleme prilikom koričenja. Treba utisnuti suvi žig na ovoliku površinu. Pitanje je kakvom mašinom je to uopšte rađeno. Dakle, vidjeli smo da se Stojanović našao sa ograničenim sredstvima u Beču i kako su on i Angerer gospodski pristupili rešavanju problema. Stojanović je proveo više od 7 mjeseci u Beču pod velikim stresom, a jedini čovjek kome je smeo da se jada bio je pomenuti Pera Đorđević. Radio je punom parom trudeći se da krajnji rezultat bude što bliže originalu. Usput,
napravio i briljantne prateće tekstove. Između ostalog, u prilozima je objavio način čitanja Miroslavljevog evanđelja po danima i po evanđelistima. Konačno, krajem maja 1897. godine dovršena je štampa, uključujući i Petrogradski list, koji je posredstvom Vatroslava Jagića pozajmljen od Imperatorske biblioteke u Petrogradu. Fototipsko izdanje kralja Aleksandra štampano je u tiražu od 300 primeraka. Osim pravih malih naučnih rasprava, iz prepiske Stojanović-Đorđević saznajemo da su srpski filolozi pre 110 godina, isto kao i danas, jedva sastavljali kraj s krajem. Gotovo u svakom Stojanovićevom pismu postoji i ovakav detalj. Prvo, o najglavnijem novčanom pitanju. U ponedjeljak ili najdalji utorak pošalji mi iz oka i iz boka najmanje 50 forinti telegrafskom uplatnicom. Nešto kasnije Đorđević se jada da je ostao potpuno bez sredstava za život i sada on traži da mu Stojanović hitno vrati 20 forinti. Stojanović je verovatno pred polazak na put pozajmio šta je mogao od rođaka i prijatelja. Jedan od njih, koji je naravno potpuno upoznat s dramom u kojoj se Stojanović nalazi, a po srpskom običaju da je najbolji lek za prijatelja u nevolji humor, na poleđini jednog Đorđevićevog pisma ispisuje sledeće. Ljubomire, zar ti, bitango jedna, moraš o mom trošku da se i tamo provodiš? Po završetku štampe, fototipsko izdanje je ponovo ukoričeno. Međutim, to je obavljeno nestručno. Nanete su velike naslage lepka, a mnogi inicijali ušli su duboko u povez. Mane Stojanovićevog izdanja iz 1897. godine odnose se isključivo na nedostatak sredstava da se sve stranice urade u punom formatu i punom koloru. Bez obzira na to, fototipsko izdanje Miroslavljevog evanđelja iz 1897. godine predstavlja jedan od najvećih dometa evropskog štamparstva 19. veka, a po svim parametrima je najveći srpski izdavački poduhvat tog doba. – 1897. godine original i 300 primeraka fototipskog izdanja kralja Aleksandra Obrenovića putuju za Beograd. Decembra iste godine jedan primerak odnosi Ljubomir Kovačević, tadašnji ministar prosvete u manastir Hilandar, a ostale kralj Aleksandar deli vodećim svetskim kulturnim institucijama, državnicima i domaćim naučnicima. Kako je protekao susret između kralja Aleksandra i Ljubomira Stojanovića, kada mu je ovaj vratio original i ispostavio račun? Po jednom zapisu, kralj se namrštio, a podnosilac računa poradikalio. 1903. godine priča o Miroslavljevom evanđelju dobija novo ubrzanje. Te godine podzemni tokovi domaće i svetske politike izbijaju na površinu i tokom narednih pola veka podzemne sile odnosit će srpsku imovinu, živote, njihove vladare i postavljati nove. Unutar te tajne istorije, Miroslavljevo evanđelje ima još skriveniju priču, da retki istorijski dokumenti poput Blica osvetljavaju pojedine situacije, samo da pokažu da se Miroslavljevo evanđelje nalazilo u blizini srpskih vladara, kao i da je bilo predmet njihove posebne, ako ne i najveće brige. Da li su oni o njemu vodili računa zbog nespornih istorijskih i kulturoloških vrednosti? Ili je možda Miroslavljevo evanđelje imalo za njih neko sasvim drugo značenje? 28. maja 1903. godine Miroslavljevo evanđelje nalazilo se u dvorskom sefu kralja Aleksandra Obrenovića u društvu svog vekovnog sadruga Hilandarske povelje Simeona Nemanje. U noći, između 28. i 29. maja, oko 2 časa po ponoći, grupa od 28 oficira, predvođena kapetanom Dragutinom Dimitrijevićem Apisom, ušla je kroz kapiju dvora i stigla do kraljevske spavaće sobe. Pošto ključevi nisu nađeni, vrata od kraljevskih odaja su razvaljena dinamitom, ali Aleksandra i Drage tu nije bilo. Ostali su samo tragovi skorašnjeg bekstva. Akcija je dugo pripremana. Mnoge od zavereničkih tehnika primenjene su u organizaciji prevrata, ali na ovo niko nije računao. Šta će se desiti kad se probudi ostatak vojske koji nije u zaveri? Kako će reagovati trupe koje su u neposrednoj blizini dvora?
Kao bez glave, zaverenici su počeli da tumaraju po dvoru, tražeći Aleksandra i Dragu. Bez uspeha. Smatrali su da ne postoji tajni izlaz iz dvora, pa je pao predlog da ako već ne mogu da ih nađu, sruše dvor topovima i tako zatrpaju kraljevski par. Međutim, pukovnik Aleksandar Mašin, inače brat pokojnog prvog muža kraljice Drage, usprotivio se tome i predložio da zaverenici preuzmu vlast iako je kralj još uvek živ. Njegovo gledište je usvojeno. Izdata su naređenja da se ubiju predsjednik vlade, general Cincar Marković i ministar vojni Milovan Pavlović, što je i izvršeno. Trupe u neposrednoj blizini dvora vučene su u bunt klicanjem Petru Karađorđeviću. No, vreme je prolazilo, a od kraljice i kralja i dalje nije bilo ni traga ni glasa. U 3 časa i 50 minuta vojsci je kroz prozor objavljeno da nema više tiranina, a ubrzo zatim krvava i gola tela kraljevskih supružnika izbačena su u dvorište. Vraćamo se u noć majskog prevrata, kada se, kao u grčkim tragedijama, greh predaka, Milošev nalog za ubistvo kuma Karađorđa sručio na glavu posljednjeg Obrenovića. Šta se tokom te noći dešavalo s Miroslavljevim jevanđeljem? Tek oko podne 30. maja komisija od 3 nova ministra ušle u kraljev kabinet. Komisija je pozvala veštaka Bravara Milojkovića da otvori kraljev sto i kasu. Bravar je kalauzom otvorio fioku od Aleksandrovog pisaćeg stola. U fioci su pronađeni ključevi od kase koje kralj nikada nije nosio sa sobom. Bravar je pred komisijom otvorio kasu i tada se videlo da je kasa u neredu, hartije i pisma ispreturani. Kao da je neko preko reda prevrtao po kasi. Evanđelja u kasi nije bilo. Po svemu sudeći, usred tog masakra, u noći između 28. i 29. maja 1903. godine, kada je prema obdukcionom nalazu ubijena kraljica Draga, zadobila 14 uboda sabljom u predelu polnog organa, a mrtvom kralju Aleksandru izbijena su 3 zuba. Jedan od zaverenika je poneo Miroslavljevo jevanđelje sa sobom. To bi bio najlogičniji odgovor na pitanje kako je evanđelje nestalo iz dvorskog sefa. Pitanje na koje još uvijek nemamo odgovor je zašto? Da je u pitanju običan lopov, iz sefa bi uzeo i hilandarsku povelju. Tragali smo za odgovorom i kod istoričara masonerije. Jedna grana srpske masonerije pomogla je u organizaciji prevrata. Đorđe Genčić, nekadašnji ministar policije u vreme Aleksandra Obrenovića, uspostavio je kontakt između zaverenika i Petra Karađorđevića, budućeg kralja. Đorđe Vajfert, industrijalac, obezbedio je 50.000 dinara za porodice eventualno postradalih zaverenika. Nije velika greška ako majski prevrat nazovemo masonski prevrat, jer neposredno posle toga masoni su preuzeli kontrolu nad državom, od Ministarstva financija i Narodne banke do Akademije nauka. Dalje. Masoni hrišćanske veroispovesti na svojim radovima drže otvoren Novi Zavet na početku 1. glave Evanđelja po Jovanu. U početku beše reč. A čitanja Miroslavljevog evanđelistara počinju upravo 1. glavom Evanđelja po Jovanu. Iskoni bje slovo. Međutim, kažu nam da su veze ondašnje i današnje masonerije pokidane, te da u arhivama ne postoje nikakvi podaci o Miroslavljevom evanđelju. Da li su masoni znali nešto o Miroslavljevom evanđelju, što mi danas ne znamo? U svakom slučaju, postoje činjenice koje navode na to da je majski prevrat izvršen uz blagoslov i finansijsku podršku jednog krila srpske masonerije i da je Miroslavljevo evanđelje bilo pod direktnim starateljstvom masona. Miroslavljevo evanđelje i osnivačka povelja Simeona Nemanje su privatno vlasništvo pokojnog kralja, jer ih je on lično dobio od hilandaraca. Međutim, Aleksandar Obrenović nema direktne nasljednike, pa njegova imovina po ondašnjim zakonima pripada državi. Zbog toga, Ljubomir Stojanović, ondašnji ministar prosvete, zahteva od privremenog upravnika dvora Jovana Pavlovića da Miroslavljevo evanđelje zajedno sa hilandarskom poveljom preda Narodnoj biblioteci.
Tek septembra 1903. godine pukovnik Damjan Popović, prvi adjutant kralja Petra I. Karađorđevića, pozvao je Jovana Tomića, tadašnjeg upravnika Narodne biblioteke, da preuzme Hilandarsku povelju. No, od Miroslavljevog jevanđelja nema ni traga ni glasa. Septembra 1904. godine u listu opozicije pojavljuje se jedna anonimna beleška. Molimo advokata, poslanika, potpredsjednika i, ovo je glavno, branioca mase pokojnog Aleksandra, gospodina Nikolu P. Nikolića, da obavesti javno mnjenje šta bi od originala Miroslavljevog jevanđelja. To je bila svojina pokojnog kralja, a ceni se na 80.000 dinara. Kažu da ga nema. Čista posla. Ovaj članak pokreće čitavu lavinu napisa i narednih godina Miroslavljevo jevanđelje ne silazi s naslovnih stranica srpske štampe. Pristalice Obrenovića i pristalice Karađorđevića neizmenično optužuju jedni druge za nečasno postupanje s najvrednijim srpskim pokretnim kulturnim dobrom. Najpre tvrdi se da je Miroslavljevo jevanđelje u Mletačkom državnom arhivu. Ubrzo se ispostavlja da je u pitanju gruba laž, te da se u Veneciji nalazi samo fototipsko izdanje. Potom se podmeće priča da je original tajno prodat jednom ruskom velikom muzeju s pogodbom da se inventariše tek 50 godina docnije, a dotle da se čuva u kasi. Potom se tvrdi da je jevanđelje vraćeno u manastir Hilandar jer je navodno predato kralju samo na pozajmicu. I ta priča pada u vodu. Na reversi je dobijeno jevanđelje vojvode Nikole Stanjevića, a Miroslavljevo jevanđelje i Hilandarsku povelju kralj je dobio na dar. Postavljaju se pitanje u skupštini, a nove policijske potrage ponovo gube dah. I dok se u Srbiji igraju žmurke, hilandarci gorko plaču na vest o nestanku Miroslavljevog jevanđelja. Proklet neka je i ovoga i onoga sveta, i on, i lično, i sve potomstvo njegovo, onaj koji je ukrao ili ma kako učinio da se ukrade Miroslavljevo jevanđelje i koji zagovara i ometa njegov nalazak. Proklet. Pravda 1. novembra 1911. godine kritikuje istragu. S tom istragom se tera prava šega. Vlada se nada da će s vremenom javno mnjenje na tu stvar zaboraviti i da će se cela afera sahraniti. Ubrzo potom politička situacija počinje da se pogoršava. Izbijaju Balkanski ratovi, a za njima i Prvi svjetski. Na naslovnim stranicama srpske štampe potraga za Miroslavljevim jevanđeljem ustupa mesto ratu i krvi.